Šta ti uradio? Thank you.
ćemo. Može, Ivo! Hajde, Jan, hajde, Jan, hajde, ovo mi, ovo mi! Hajde, Jan, hajde, opa! Niko! Da, da! Gde Zora? Bravo! Prvo korak je bilo držao pritem, on držao pritem. Hajmo. Prvi korak. Daj priprem, mekano, tako, e to mi treba, nema veze, samo prije još uđite u osnovu. To je dobro.
to je dobro. Tako je. Dobar.